jedan od naših mladih sugrađana koji potpuno odgovara našem naslovu, džak generacije generacija u Pazovičkoj gimnaziji, izvrstano znanje istorije, aktivan u humanitarnom radu i jedan od onih zbog kojih ova emisija i postoji. Dobar primer, Sergej Savić. Čestitam na odličnom izvorednom uspehu u gimnaziji. Hvala puno. Da li je to bilo teško? Moram iskreno da kažem da jeste. Pre svega zato što je bila konkurencija veoma jaka. i Ozbiljna Pazovačka gimnazija je je zaista, moram da kažem, kvalitetna gimnazija i pored mene bilo je tu još dosta kandidata koji su pretendovali na to mesto i velika mi je čas što sam baš ja poneo tu titulu učenika generacije. Što se tiče rada, takođe je bilo teško. Učestvovao sam na mnogim takmičenjima, spremao sam se, učio sam, ovaj. Čitao sam razno dodatnu literaturu kako bih mogao da uspem da osvojim ta sva mesta koja sam osvojio, tako da, da, bilo je teško i drago mi je da sam uspeo. Šta ti je bilo ovako najlakše u gimnaziji? Šta ti je najbolje išlo? Pa ja sam društvenjak još od osnovne škole više volim društvene nauke i time se vodim. Zato sam imao malu dilemu pre upisa srednje škole, da li da upisujem gimnaziju u Staroj Pazovi, jer je ona opšteg smera da i podjednako se izučavaju i prirodne i društvene nauke. I Ovaj, upisao sam je pre svega zato što mi je blizu, veoma blizu i nisam hteo da putujem i da gubim vreme. Mama uticala na mene, rekla da ima dosta vremena na fakultetu da putujem, tako da sam ostao ovde. I lakše su mi bile društvene nauke. Istorija, geografija, srpski, to je ono što sam više volao i što mi je bilo lakše da učim. Sa druge strane, hemija, matematika i fizika bila je malo problema i oko toga sam morao možda čak nekad i više da se potrudim nego što bi mi treba za moju budućnost koju sam odredio, mislim, čime ću da se bavim. Tako da to sam malo više učio, ali na kraju sve je ispalo kako treba. A u osnovnoj školi čini mi se da si imao šarolike interesovanja. Bio si vukovac u osnovnoj školi i učestvao verovatno na svim takmičenjima mogućima. Da. Pa još od prvog razreda osnovne škole moja učiteljica Ljiljana Bzovski je u mene usadila takmičarski duh. Ne samo u mene, nego u naš čitav razred, čitav odeljenje. I zaista smo bili takmičari. Od trećeg razreda osnovne škole se takmičim. To su bile prvo matematika do petog. A onda od petog do osmog istorija, geografija, fizika, hemija, matematika, biologija, svi predmeti. I uspevao sam da osvojim dobre nagrade i u prirodnim i u društvenim naukama. Ali opet, najbolja, najbolji uspeh sam ostvario na takmičenju iz istorije gde sam u osam razredu uspeo da prođem na republičko takmičenje. Takođe recitovao sam od prvog razreda osnovne škole i učestvovao sam u svim predstavama koje su pravili i u osnovnoj i u srednjoj školi sada bio si, da li si u osnovnoj, u stvari u osnovnoj se ne ide u petnicu, ili tako? Samo srednji školci ide u petnicu, taj istraživački centar. Ide se i u osnovnoj Dobro. sedmi i osmi razred može da ide. A ti si išao kad? Ja sam prvi put išao u drugoj godini. U 2017. Ovaj, to je istraživački centar. Iskreno da budem, ni ja nisam najbolje znao šta je to dok nisam otišao tamo. Mene zanima istorija pre svega. I ja sam čuo za petnicu od raznih e, i učenika i profesora i želeo sam da odam i da vidim šta je to. Želeo sam da unapredim svoje znanje, pošto istoriju zaista volim i u slobodno vreme se trudim da čitam što više knjiga vezanih za istoriju. Otišao sam tamo misleći da ćemo tamo imati predavanja, neka dodatna, opširnija, iz kojih će nešto naučiti. Ja, ja sam naučio dosta toga, ali... E, Kao što sam rekao, to je istraživačka stanica i mi tamo učimo kako da mi istoriju istražujemo. Dakle, mi smo tamo imali predavanja mnogih profesora sa fakulteta i filozofskog, odnosno sa istorije i sa instituta raznih za savremenu, isto savremenu istoriju. Takođe, smo imali predavanja raznih ljudi koji rade ovaj, neke te, neka ta istraživanja vezana za istoriju. Mhm. Takođe, ovaj, tu, su bili, tu su bila predavanja i ljudi koji rade u arhivima istorijskim. I mi smo od prvog seminara, znači ja sam bio tamo na zimskom, letnjim i jesenjem seminaru i prolećnom, sva četiri godišnja doba, tako Dobro. sam seminare, e, imali po neke, neke zadatke. E, prvi seminar imali smo zadatak da pročitamo neki članak iz novina, istorijskih novina, i onda da o njemu ispričamo nešto. Kako misliš istorijskih novina, nekih novina iz neke godine od pre 50 godina, 100 godina. Euh, ili da bude časopis iz istorije. Časopis vezan za istoriju. Dobro. Da. Pogrešio sam se izrazio. Mm, ne, dobro. Časopis vezan za istoriju. Recimo, ja sam imao konkretno eksperiment Buljkes. To je dolazak Grka nakon drugog svetskog rata koji su bili socijalisti. Nakon građanskog rata u Grčkoj, naš narod ih je primio u Banatu, su oni naselili se i tamo su osnovali svoje selo i sve. I onda sam ja imao da pročitam članak vezan za to i da o tome napišem kratki referat od jedna desetak minuta i da pričam. Oni nas tako zapravo uvode u ceo taj život istraživača već na sledećem seminaru, letnjem, koji traje dve nedelje. Mi smo dobili od doktora Hofmana, to je čovek koji radi u Beogradskom arhivu, mi smo tamo imali, e, dobili smo od njega dokumenta e, različite i onda da mi e, prvo njih sve razvrstavamo, to je sledeće što se uči. Mi smo učili tamo kako se razvrstavaju, onda sledeće što učimo jeste razlika između istorije i istoriografije. Dakle, šta je istorija, šta je istoriografija, kako, kako se pišu knjige istorijske, I onda smo na letnjem raspustu, na, nakon tog letnjeg seminara, to je bilo na letnjem raspustu, imali smo da napišemo e, referat o nekom događaju istorijskom koji nas zanima. Ja sam konkretno pisao o dolasku srpske vojske na krv 1915. i 16. o albanskoj Golgoti i boravku srpske vojske na krvu i srpske vlade. I nakon toga, e, idemo na jesenji seminar gde se do kraja upoznajemo sa tim istraživačkim radom. Kada se sve to završi, nakon prve godine, e, dobija se ovaj zadatak da se piše projekat. Mi sami biramo temu, treba da se odlazi u arhiv i onda se piše projekat o toj temi. Znači, na osnovu tih arhivskih ovaj, podataka piše se recimo o nekoj temi, e ja to nisam radio zato što nisam više mogao da uklopim petnicu sa ostalim takmičenjima ovaj koje sam imao i moram da priznam da mi je veoma žao zbog toga jer zaista svako ko ode u petnicu u e, uvek želi da se ponovo vrati tamo jer taj petnički život je izuzetno zanimljiv e moram da priznam da se tamo jako malo spavam Znači, dosta se radi, ali ima vremena i za društvo i za sve i upoznao sam mnogo novih prijatelja. Prijatelja koji imaju isto interesovanje kao ja i imali smo zajedno za zajedničke teme i jako mi je bilo drago da sam eto, godinu dana bio učesnik tog istraživačkog centra. To je, to je jedan od projekata u kojima se učestvao. Da. E, jedan od zanimljivih projekata u kojem kojima se učestvao je i kako približiti Srbiju i Evropsku uniju to je bio konkurs na kojem ste učestvovali grupu, ili tako? E, tako je, 2017. godine, pred kraj prve godine naše srednje škole. Profesorka nam je dala taj konkurs. To je organizovao EU Info Centar i British Council. E, I moje dve drugarice i ja, Maja Živanović, Anabela Stošić i ja, pisali smo rad na temu kako približiti Srbiju i Evropskoj uniji. Osvojili smo prvu nagradu. I onda smo dobili putovanje u Beč, zajedno sa još četiri grupe od po tri učenika, koji su takođe osvajali nagrade za fotografiju, film i još jedan isto literarni rad kao i naš. Dobro, kažem, šta je vaša teza? Kako približiti Srbije i Europske unije, ukratko? Pa mi smo pre svega rekli da je najbitnije da se mladi zadrže ovde u Srbiji, jer mnogo je učenih i obrazovanih ljudi koji odlaze iz naše zemlje jer tragaju za većom platom, boljim standardom, boljim životom. A to samim tim, ne mogu da ja kažem da uništava našu zemlju, ali opet, ne daje nam puno prospekta da se razvijemo. Tako da je pre svega to bio naš cilj. Onda da malo ulepšamo okolinu tako što ćemo da čistimo prirodu, da se malo više bavimo ekologijom, da izgrađujemo e, biciklističke staze pored reka, da ljudi mogu da voze bicikl, da šetaju, i da udišu svež vazduh. takođe da se zabrani fabrikama da izbacuju štetne materije u reke, u vazduh. I eto, otprilike, ukratko, to je, bio, to je bila naša teza i naš cilj. Eto, svidjelo se i njima. I onda smo u Beču boravili pet dana. Obišli smo zaista sve, imali smo divnog vodiča, Ali smo obišli neke stvari koje inače, kada si idu ovako na putovanje, ne može da se obiđe. Bili smo recimo u privrednoj komori Austrije, gde smo imali predavanje o dualnom obrazovanju. To nam je držao direktor te njihove privredne, privredne komore. On nam je pričao o onome što sad i kod nas pokušava da se uvede, odnosno da učenici koji tamo idu u tehničke škole, oni imaju već od druge godine, pravo da rade u nekoj firmi, naravno to nisu neki naporni poslovi ili nešto, ali e, tri puta, ja mislim, nedeljno, oni odlaze na posao i u polako, ali sigurno se upoznaju sa tim čime će oni da se bave, jer su tako odredili da se školuju i to je zaista veoma zanimljivo i ja mislim jako, jako korisno, Oni, naravno za to dobijaju platu, tako da usput, eto, nešto uspeju i da zarade, a još bolje nauče o tome čime hoće da se bave. Ovaj takođe smo e, imali predavanja Erasmus plusa o razmeni studenata. O čemu ja već sad polako razmišljam jer s obzirom da sam upisao fakultet. Ovaj tako da je zaista jedno veoma korisno putovanje i drago mi je da sam upoznao ovaj i tu opet dobre prijatelje sa kojima sam i dan danas u kontaktu. Evo, upravo mi je pre par dana drug javio da je uspeo da upiše medicinu u Beču, tako da zaista mi je drago je to. Odlično, ti si uspeo da upišeš pravni fakultet, tako to je, si žele od malena, kako. kako čujem da budeš advokat. Tako je, od... Ne mogu da kažem baš od kako sam se rodio, ali od kako znam za sebe, e, upoznat sam sa tim poslom. Moj deda je advokat, tako da sam ja još kao mali često boravio kod njega u kancelariji i meni se to svidelo. Ja sam... A šta ti se tu svidalo kad si bio mali u kancelariji? Mislim, samo pa mislim, i kancelarija, atmosfere... Pa i kancelarija i to što stalno dolaze ljudi, što on razgovara, naravno sa svima, što ima non stop nekoga da priča. Ja, inače, volim da pričam, jako sam komunikativan i volim taj kontakt sa ljudima. Od uvek sam znao da ću se time baviti, samo... imao sam period od možda jednog godina dana na početku osnovne škole gde sam želao da budem novinar. Uh -huh ali brzo sam ispak se vratio na svoje prvobitno mišljenje da ostan, da budem advokat, tako da evo sada polako, ali sigurno idem ka tome. Da je ću... veoma ponosan, verovatno, što si upisao pravi što ti želi da budeš dato, advokat. Zato, I tetka mi je e, pravnik, samo ona se ne bavi advokaturom, tako da eto, imam pravnike u porodici, imam ko da me obučava, samo sad polako. Pravo ćeš da studiraš u Beogradu? Da. Upisao sam na budžetu, Bio sam 14. na listi. Svaka čast. Hvala. Budući da tamo, ja mislim, hiljadu i postodena tema na ovoj prvoj godini. Hiljadu dvesta i pedeset, da. Dobro. Ne znam da li je pola na budžetu, ali sve bilo pola tako nešto. Dobro. I nije lako? Pa nije lako, ali meni je dosta pomoglo to što sam bio treći na republičkom takmičenju iz istorije. Pa nisam morao da radim prijebni deo prijemnog koji je bio vezan sa pitanja iz istorije. Tu sam imao maksimalan broj bodova, tako da to mi je zaista puno pomoglo. Šta očekuješ od fakulteta ili znaš kako, šta te već tamo čeka, kakav način studiranja sam. i tako dalje? Razgovarao da. sam, već, uputio sam se u sve to. Pa prvo hoću da kažem da sad sam se malo uplašio. <laughs> Zašto? Dok sam bio u srednjoj školi, jedva sam čekao fakultet, zato što sam eh, stalno pričao, eh, sad konačno ću moći da se bavim samo onim što me zanima i da idem ka tome. Ali, opet idem negde gde je sve novo. Eee, ne znam kako će to da izgleda, mislim, ja se nadam da će sve biti kao i do sada super, ali opet postoji neka doza straha Ne znam kako to da objasnim, ali moram da se malo upoznam sa tim, je, tako da vidit ćemo od oktobra kako će biti. Nadam se da će sve biti u redu. Ja sam razgovarao sa studentima koji pohađaju fakultet. Rekli su mi, pričali su mi malo o fakultetu, rekli su da ako se uči redovno, da nije ništa strašno, tako da nadam se da će sve biti u redu. Postoje neki planovi možda da u trećoj godini odem na razmenu, na jednu godinu, ali ima vremena od tome, tako da... Da. Sad prvo razmišljam da se fokusiram na početak, da ja lepo krenem, pa ćemo posle vidjeti. Pomenuo si da je jedan od tvojih projekata u Petnici je bio vezan za krv, odnosno za Prvi svetski rat i to nije slučajno, pošto Tako si ti tamo boravio posle osnovne škole kao jedan od najboljih džaka i to je nagrada i o kojoj se znaju u našoj sredini. A, to, je, to je nagrada deo koju... Deo projekta Stopom naših da, stopom predaka, naših predaka da. koji realizuje naša opština zajedno sa patrijaršijom. I ti si bio, u stvari, deta koja završuje osnovnu školu i onaj bilji su džaci odavde i ne samo odavde, tako je. putu i na krv. Evo, sad ću malo detaljnije da vam ispričam. Kako tom? su tvoji utisci bili tada i tako? Pa prvo da kažem da ovaj, znači ja sam bio u konkurenciji za učenika generacije u osnovnoj školi. Međutim, nažalost, tamo nisam bio u džak generacije, ali škola me je poslala na to putovanje. Opština dakle, nagrađuje svakog učenika generacije u svakoj osnovnoj školi u našoj opštini, u Stari Pasovi. I mi zajedno sa džacima generacije opštine Palilula i učenicima koji osvoje nagrade na konkursu Svetoslavskog zvonca putujemo na Krv, znači 12 dana se putuje, boravi se tamo, mi obilazimo baš kao što ime projekta kaže stopama naših, mi prolazimo stopama tih naših predaka, obilazimo sve spomenike, obilazimo mesta na kojima su oni boravili, obišli smo luku Guviju gde su se oni iskrcali, išli na ostrovo Vido, odnosno na ostrovo Smrti gde su i sahranjeni mnogi od onih koji nisu uspjeli da prežive. Hotel Bela Venecija smo takođe obišli, to je hotel u kojem je boravila srpska vlada ovaj, na ostrovu Krf, kada su tamo se prebacili zajedno sa vojskom. I znači, tamo mi zapravo učimo i pričamo onome o čemu ne može toliko puno da se čuje e, ni u školi, do skoro ni na televiziji nije moglo puno da se čuje o tome. Nije to bila neka tema koju se mnogo ljudi ovaj, dodirivalo, ali ja mislim da zaista treba da se zna o tome i da je to jedan fantastičan projekat koji omogućava mnogima da, eto, nauče svašta novo, da prođu malo kroz istoriju, da vide sve to, da vide uopšte kako je to sve izgledalo pre 100 godina, jer ti ljudi koji su tamo išli, oni su se borili za našu slobodu i da mi sada živimo ovde gde živimo. Tako da velika mi je čast što sam bio deo tog projekta. Naravno tamo ima, mest, ima vremena i da se obiđu sve plaže krfa i da se okupamo i za druženje učimo malo ruski, imamo ne, razna predavanja, recimo imali smo predavanje o kaligrafiji, onda o fotografisanju, o grčkom jeziku, tako da zaista jedno kompletno putovanje i može mnogo ljudi dobrih da se upozna, ljudi koji imaju takođe iste interesovanje kao i mi, znači zaista i grčki narod je prema nama divan, uvek nas lepo svi dočekaju, zaista vidi se da smo da kažem, bratski narod. Ovaj, tako, zaista, Dimitrije Stikić, koji je vođa tog projekta, radi svoj posao fenomenalno i na pravi način i nadam se da će taj projekat da potraje još dugo. I ima razlike, verovatno, između onoga što si zatekao kada se prvi put bio na krfu, budući ste vi radili tamo i na urođenju spomenika postojećih i mislim da radite na podizanju još nekih novih, na obeležavanju boljem, na sređivanju okoline pošto svoje vremeno neki znaju i pamte da nije to baš tako izgledalo, ni u Guvi, ni šire. Tako je, pa evo, Dimitrije prvi priča da on kada je prvi put bio na krfu, on e, nije mogao da nađe gde su svi ti spomenici koji su ovaj, tu bili. I on je tako odlučio da napravi projekat. Ja sam prvi put bio tamo 2015. I tada su već bili izgrađeni spomenici jer smo mi petak, mislim, generacija koja je odišla na taj e, taj projekat, koja je učestvovala u tom projektu. I mi smo samo uređivali te spomenike. A ovaj, sada kada sam bio u februaru 2019. Mi smo išli tamo na dane Srpsko-Krvskog prijateljstva i igrali smo predstavu o Svetom Nikoli. To sam išao ja sa decom iz Beograda, koja inače ovaj, glume u pozorištu Svetoslavskog zvonca. I išla je naša sugrađanka Lora Meršak. Takođe ona je recitovala tamo zajedno sa mnom. Ovaj, I promenilo se dosta toga. Mislim, radi se non stop na bolje. Ti spomenici se sve više uređuju. E, takođe, znakovi pored puta se grade da ljudi koji dođu ovako na krv na letovanje mogu da obiđu, jer ima Srba koji letuju tamo, mogu da obiđu te spomenike. Takođe, znači putokazi put takođe, grade se i novi spomenici, tako da sve u svemu jedan jako dobar projekat koji zaista treba da se podrži i nadam se da će, kao što sam već rekao, dugo potrajati jer okuplja, taj projekat okuplja kvalitetnu decu, da tako kažem, i koristi od njih ono najbolje, a opet čini dobro i drugima. I mi se takođe nalazimo i dan-danas, mi smo od 2015. bili tamo, a i dan-danas sam u kontaktu sa svim tim ljudima koji su bili tamo, mi se viđamo, organizujemo zajednička okupljanja. Takođe imali smo sada, kada je bilo 5 godina tog projekta, okupljanje svih koji su do sada išli, znači bilo je nas oko 250-300. Tu smo imali neki program u Beogradu, bio je i Patriarh takođe da to vam poseti, tako da... A oko tog projekta ste se okupili i nekim humanitarnim povodom? U stvari, da li to samo poznanstvo ste iskoristili ili... Pa taj projekat je nas je nek... zapravo da, ovaj, je okupio i u humanitarnim akcijama. Recimo, Osmeh na dar, Svetoslavsko zvonica učestvuje u tom projektu. Pa je tako ovaj, prikupio i nas. E, mi koji učesnici projekta Stopama naših predaka e, već dve godine se nalazimo e, pred novu godinu i u školama našim u osnovnim i srednjim skupljamo e, pribor za školu, igračke i slatkiše e, za decu koja žive na Kosovo i Metohiji, za decu koja su u domovima e, i šaljemo onda sve te paketiće u Beograd gde Neki ljudi koji su takođe deo tog projekta prave manje paketiće i Dele toj deci da i njih neko malo obraduje za novu godinu Takođe video sam da je i pravni fakultet uh, e, Uključen u tu nastavići. akciju tako da mogu da nastavim i sada Kada pođem na fakultet Dobro po meni si gluma I recitovanje To su isto neke tvoje um, Kako da kažemo? Pa, aktivnosti ili nešto je, što te privlači od male niste? Pa mogu da kažem i ljubavi. Ja dobro. volim da pričam, možda baš zato želim da budem advokat. Tako da recitovanje me privuklo još od malih dana i u vrtiću sam volao da recitujem i to sve. Uh -huh. I onda kako sam krenuo prvi razred, počeo sam da se takmičim. I eto, išlo je dobro sve do sada. Mislim, sada kada sam završio srednju školu, E, mogu i dalje da se takmičim, jer taj najstariji uzrast prihvata osobi koje su starije, ovaj... A takmičio sam se svake godine i uspevao sam da dođem i do pokrajinskog takmičenja. Zaista volim to da radim i nikakav mi problem ne predstavlja, takođe volim i da glumim. I u osnovnoj i u srednjoj školi sam učestvovao na svim predstavama koje su se pravile. Ovaj, jedna od najdražih mi je Brankova čajanka koja je bila organizovana za stogodišnicu gimnazije Branko Radičević, da i koja je bila oformljena kao da su se stari pesnici okupili kod Branka Radičevića. To je dobra ideja i dosta dobro izgledao na sceni, da. Ja moram da pohvalim ideju professorske srpskog jezika i književnosti. I takođe jedna predstava koja je meni bila veoma draga jeste predstava koju smo mi u Pinki školi organizovali za stogodišnjicu prvog srpskog rata, odnosno velikog rata. Tako se izvala predstava o stogodišnjici u kojoj smo mi eto i tu malo podsjetili ljudi koji su došli da ja gledaju na sve što se dešavalo i šta su prošli naši vojnici zapravo u tom prvom svjetskom ratu i toj Golgoti koji su preživjeli dok su došli do Ostrava Spasa. Kako mi krfa. se čini ako budeš imao vremena, ti ćeš odvojiti to neko slobodno vreme i dalje za glumu i recitovanje i ako si na fakultetu? Ja se nadam da hoću. Zaista se nadam da hoću jer to volim da radim i to me ispunjava volim da recitujem i ja sam već rekao da ću ja i dalje nastaviti da se takmičim zato što volim to da radim i mislim da mi to neće predstavljati neki problem i neku smetnju da ukombinujem sa učenjem i sa druženjem i sa svim zato što ako se nešto radi sa ljubavljom onda nije problem da se radi kad god. Kako se organizuješ i gledano sad unazad i u gimnaziji Sad dobro malo strahuješ od fakulteta kako će to da izgleda, ali radne navike imaš to bez daljnjeg, ne bi imao toliko uspeha do sada da nemaš. A, koliko si učio dnevno, na primjer, rekao si možda je više ono što ti nije išlo nego ono što ti je išlo, ali da li si marljiv baš onako svakodnevno ili, ili si znate kako. kampanjec ponekada? Kako to izgleda? Pa znate sluče? kako. U osnovnoj sam baš bio marljiv i učio sam svakodnevno. E, o, I tu sam stekao dobre radne navike, ali i sjajno predznanje za srednju školu. Ja moram to da kažem jer zaista Važno, mi je da. bilo mnogo lakše u srednjoj školi. Da nisam morao toliko da se fokusiram na neke stvari kada sam ih naučio u osnovnoj. I zaista mi je to predstavljalo neku, olak, nekakvu olakšicu jer da nisam znao možda bih morao više da učim. Učio jesam ne svaki dan podjednako, ali učio sam mogu da kažem, eto, svaki dan, recimo, po dva sata. Mislim da je to sasvim dovoljno. To je neki prosek, da kažem. Bilo je dana kada ja učim, ne izađem iz stana, po ceo dan učim. Zat, pogotovo kad spremam spremao sada takmičenje iz istorije, ja po tri, četiri dana pred takmičenje ne izlazim uopšte. Za, izađem čisto da udahnem vazduh i vratim se da nastavim da učim, jer ajde, to je nešto što mora da se sprema tako, jer ako hoće da se postigne neki uspeh, a ovako što se tiče škole, ako se ima dobro preznanje, mislim da je dovoljno da se uči 2-3 sata dnevno. Imao sam nekad probleme što se tiče hemije, pa sam morao da posvetim i 5-6 sati, onda sam Dobro. razmišljao što nisam upisao neku školu da nema hemije, ali na <laughs> ali kraju se sve ispalo. Da. Slobodno vreme je nešto što potrošiš i na neke vanškolske aktivnosti kao recitovanje, gluma i tako dalje. Ali da li imaš još nekih interesovanja osim toga? Osim izlazaka i tako dalje koji su Pa tako, osim izlazaka, e, jako volim da jedna utakmice Crvene zvezde i futbalski i košarkaški i navijač sam Crvene zvezde od Malena. Tako su me naučili tata i deda i kada sam se rodio na taj dan su otišli i učlanili me ovaj... Pa vidim tamo nešto člansku kartu, prosto ne vremno da, se tu člani čim si se rodio. Na taj dan, evo piše, odmah piše i godina rođenja i sve, evo. Na Ta, taj dan, a evo imam i novine u kojima sam izašao kada sam bio na jednoj takvomici isto kao mali, evo. To me ispunjava i volim da, mislim inače volim da pratim sport, pratim sport inače, Kod kuće na TV-u i zanimam I da se. I gde si sada na utakmice? Idem naravno i dalje, zanimam Vezde. se za sve informacije što se tiče sporta, ne samo zvezde, nego celokupnog sporta. Jer sam i trenirao, bavio sam se košarkom uh, deset godina, tako da upućen sam u sport, volim da ga pratim i eto. To je nešto još dodatno što me ispunjava van škola. Dobro, pomenimo se izlaske. Tvoja generacija izlazi kako s tim stvari stoje. Pa dobro, to dok je škola slabije, mislim i vikendom slabije, subotom ponekad, ovako, mi se se s drugarima, družimo se, ali ne preterujem nešto sa izlazcima. Mislim da ima vremena za to, koristio da sam raspuste uvek da, se, da više izlazim i to i sada koristim da se družim, da izađem. Mislim da ovo sada, ovo jeste najduži raspust koji ja imam, tako da sada ga koristim da se baš dobro odmorim, da se pripremim za sve što me čeka, jer čeka me zaista učenje, tako da moram da se dobro odmorim. Dobro, da li imaš neku viziju svoje budućnosti? Advokat, dobro, to, to znaš od uvek da ćeš biti. Ali nešto još oko toga, hoćeš da ješ da razmjeno studenta, na, na primere? Pa Bože, zdravlje, planirao sam da eto, u trećoj dobro. godini odem u Britaniju. Mislim mm -hmm. to mi je cilj da tamo. Aha, znači ne je bilo kod na razmenu nego Britanija. <laughs> pa <laughs> tako. Dobro. Tako je za sada, vidjet ćemo kako će to izgledati. Da li ću uspeti da istremi u tome. A onda kad mislim hoću da ostanemo ovde, to mi je cilj jer sam sam pričao i pisao o tome da treba da se mladi ljudi zadrže mm -hmm. ovde. Planiram da otvorim svoju kancelariju advokatsku. Mislim ima do toga još puno puno raznih ispita da se polaže i svašta, ali to mi je cilj, da ostanem ovde, da živim, da budem ono što hoću od malih nogu, odnosno, eto, od kako mm -hmm. sam propričala, da budem advokat. Tako da vidjet ćemo. Nadam se da ću uspeti u tome. Dobro, za kraj ovog razgovora ne bi bilo loše da ga ilustrimo malo i tvojim recitovanjem. Može. Da nam nešto odrecitoš, kaži šta će to biti. Pa evo recitovaću vam recimo, mogu da vam odrecitojem pa stihova plave grobnice. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru i pratit ćemo mama. tvoju karijeru. Hvala mama. Stojte galije carske. Sputajte krme moćne. Gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jezde noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada. Leži groblje hrabrih. Leži brat do brata. Prometej nade. Апостолијада, стојте галије galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom. Opelo gordo držim, kakvo nebo ne vide jošte nad ovom svetom vodom.